Gospodin Potić, imam više razloga da vam čestitam. Prvo, debi kao trener bio odličan, pobedili ste u Blacu, tamo se retko dobija. Drugo, vi ste i trener, i kapitan, i igrate. Verujem, s obzirom da znam vašu energiju, da ćete u svemu biti dobar. Vidim, vratili se neki od igrača, što je takođe dobro. Startovali smo dobro i sa optimizmom očekujemo revanš. Pre svega da se zahvalim na lepim čestitkama, a što se tiče same utakmice protiv ekipe Jastrebca, šta da kažem, počeli smo onako kako treba, kako smo se dogovorili, ekipa se pojačala, moram to da napomenem, sa braćom Trajanović i Dragiša Trajanović, ujedno trener i igrač. Došao je, čini mi se, još jedan igrač sa velikog fudbala, s obzirom da je igrao prošle sezone u ekipi Kalča, tako da se ekipa Jastrebca dosta pojačala, dosta se vidi razlika u odnosu na prošle godine. Igrali smo jednu kup utakmicu, mogli smo tu da primetimo tu razliku, radilo se verovatno i ovaj pripremni period kvalitetno, s obzirom da su dva iskusna igrača otišla, imali su i šta da nauče od njih, ali odigrali smo, znači, da kažem, odigrali smo jednu kvalitetnu utakmicu, postavili odbranu gde treba, otvorili utakmicu na vreme. Moram da pohvalim Marijana Đorđevića, koji je postigao tri pogotka, izvanredna pogotka, i golmana Milana Nikolića, koji nas je fantastično, da kažem, vratio dva, tri puta u igru. Bilo je nekih 2-1, koliko se ja sećam. Milan Čili Nikolić je odbranio, da kažem, dve izvanredne lopte, znači vratio se u igru, to je vratio nas u igru, dao nam samopouzdanje i došlo je, da kažem, taj rezultat koji je i očekivan bio. Na osnovama te utakmice, uvek je dobro kad se pobedi na startu, na osnovama te utakmice čekamo Prokupe, pretpostavljam da ćete biti kompletni, imate taj problem, neki rade, neki idu u školu, ali... Jeste, lepo je što ste pomenuli to i sami vidite... Dosta igrača nam rade po smenama, znate kako to ide, uklapamo svaki termin što imamo i oko termina uvijek je borba ovde, kratka nam je minutaža, nekih sat, sat i po vremena uklapamo. To se žali i Mihajlo isto. Jeste, svi se trudimo, znači da odradimo maksimalno koliko možemo, ali momci imaju želju, imaju volju. Još zaboravio sam da kažem povratnici u timu, Miloš Stiljković, Dušan Krstić i Risti Slobodan, koji je danas odsutan zbog posla. Što se tiče ekipe Prokuplja, svi znamo kakva je ekipa iz Prokuplja, dobro se brane, znači igraju tu odbranu, ekipa koja, ja mislim da je prošle godine najmanje gola primila, znamo da imaju dva, tri iskusne igrača, znamo da umeju lepo da postave igru, teško znači da se prođe kroz sredinu, pokušat ćemo nešto, pripremali smo neke akcije sada, tako da ja se nadam da će biti povoljan rezultat sutra i nadam se da će da dođe druga pobjeda. Znači, sutra, petak, 20 časova. Da, promenjeno je, znači, ipak, i to moram da najavim, pogledali smo, znači, raspored igrača kako je na poslu, pa smo morali da uklopimo, znači, naš termin je subota i vi znate to, verovatno ste zato rekli, ali morali smo to da odradimo zato što nam je veći broj igrača u subotu na poslu, tako da odredili smo taj termin za ovu utakmicu, pa za narednu ćemo da vidimo kako. Zvaćemo ljubitelje fudbala. Naravno, pozivam sve gledalce da dođu što veće broje. A vama nekaj sa srećom i pred našom publikom. Hvala. Srećno. Hvala.